Večeras je sada već grupa građana Najbolje za Pirot podnela izbornu listu koja se zove Najbolje za Pirot, odbranimo reke, odbranimo Pirot, dr. Žarko Todorović. Mi smo uspeli kao grupa građana za 3 dana i pored svih tehničkih problema sa overama potpisa da skupimo i ja se večeras zahvaljujem zaista svim građanima koji su se potrudili da podrška našoj listi bude kompletna i da večeras budemo srećni i zadovoljni što možemo predati izbornu listu.